Imali smo u ovim danima za nama i određene probleme sa pojedinim lokalnim samoupravama. Dešavalo se da su neke lokalne samouprave koje su bile u izuzetno teškoj poziciji čak odbijale pomoć, a onda tražile prekograničnu pomoć u želji da prikažu da je stanje u njihovoj opštini takvo zato što mi ne želimo da pomognemo. Imali smo juče jednu priliku da vidimo i jednu pres konferenciju u Kragujevcu na kome je jedna stranka izrazila negodovanje zbog neangažmana Ministarstva odbrane po pitanju pomoći vezano za situaciju u bolnici u Kragujevcu. Pošto se to očigledno koristi u dnevno-političke svrhe i da to nema veze sa opštim interesima, ja bih voleo da, gospodine Mariću i vi, Prodanović, nam kažete tačno da ljudi znaju kakav je način funkcionisanja štabova, kako se angažuju pripadnici MUPA, vojske, kako se izražavaju potrebe, da li te potrebe se izražavaju na partijskim konferencijama ili kroz krizne štabove koje postoje u gradovima i opštinama i da li ćemo dozvoliti da bilo ko zloupotrebljava ovu situaciju ne bi li se prikazao kako je izuzetno zabrinut, a pritom ne može da očisti sneg ispred svoje opštine. S druge strane, idemo u pravcu mogućih poplava. Prognoze su, da kažem, pozitivnije nego što smo se plašili ili mislili da će biti, ali bez obzira mislim da je jako važno da građani u Srbiji znaju kako to funkcioniše i da se pojasni svima, da ne bi došlo situaciju da opet neko na nekoj partikularnoj preskonferenciji u nekom ličnom ili nekom interesu neke stranke sutra okrivi naš članove štaba ovde, a da pritom on sam nije uradio ono što je bilo neophodno u okviru rukovodstva u lokalu. Juče smo imali situaciju u Kragujevcu da na jednoj preskonferenciji lokalne stranke praktično rečeno da Ministarstvo odbrane nije izašlo u susret prilikom prokišnjavanja kliničkog centra, odnosno da nismo ponudili kapacitete naše vojne bolnice. Kao prvo, nama niko to nije tražio, niti iz kriznog štaba, niti iz grada Kragujevca, niti iz Ministarstva zdravlja, a kao drugo, uslovi koji postoje u bolnici koja dugi niz godina ne radi nisu takvi da mogu da se prime pacijenti i da se smeste. Ovo govorim samo iz razloga što postoji jasan način na koji Vojska Srbije se angažuje. Uz taj jasan način mi se angažujemo zaista i na pojedinačne pozive ukoliko se radi o situacijama koje su vanredne, ali ne možemo da se angažujemo tako što će nas neko prozivati na partijskim konferencijama koje nemaju ništa drugo nego dnevno-politički karakter u želji da se prikažu oni kao dobra lokalna samouprava, a s druge strane da optuže republičku vladu kao nesposobno da im pomogne. I to je glavni motiv zbog čega sam danas tražio da se pojasni na koji način to funkcioniše i da i vi i građani Srbije znaju da zaista Vojska Srbije u ovom trenutku na svim lokacijama da se zatraži pomoć u veoma kratkom roku i veoma efikasno pomaže građanima, ali mi ne pomažemo opštinama, mi pomažemo pre svega građanima kojima je neophodna pomoć, a opštine su te koje treba da upute zahtev. Vojska Srbije je od 8. januara praktično na terenu u pomoći stanovništvu širom Srbije ugroženim usled velikih padavina. Nažalost, nalazili smo situaciju da nam lokalni lideri, u ovom slučaju predsednik opštine Bosilegrad, saopšti da je Vojska Srbije nije dobrodošla u tu opštinu, da raščišćava sneg jer nije uvedeno vanredno stanje i ratno stanje, već stanje od elementarnih nepogoda. I to je jedan od primjera u kojim smo kasnije mogli da vidimo situaciju da on poziva u pomoć iz druge države, bilo policiju ili vojsku, što ukazuje da postoji intencija da se prikaže kako republička vlada nije u stanju da na isti način reaguje na teritoriji cele Republike Srbije.